Kako su Beograđani videli svoj grad? Šta je ono što ih je fasciniralo pa su fotografisali i poslali na konkurs Niko kao moj Beograd? Majo, koliko je slika ušlo u uži izbor i kada će biti izabran pobednik? Ivana, tačno 237 fotografija je ušlo i u uži izbor. Bila je organizovana jedna online izložba, tako da su svi posetioci te virtualne izložbe zapravo pokazivanjem koja im se fotografija najviše dopada, takozvanim lajkovima, nekako glasali. Međutim, u prve 3 nagrade odlučivao je stručni žiri. A evo jutarnji program kao i uvek prvi. Tijana Lubura, dobitnica prve nagrade sa fotografijom Ulica Ljubav ulice. Izvinjavam se, fotografija koja je izuzetno specifična. Čini mi se da je zabeležena onako sa nadom da će se pokazati duša Beograda, više nego arhitektura, iako ste vi arhitekta po zanimanju. Tako je, pa na toj fotografiji se nalaze dečko i devojka u zagrljaju i oni su u desnoj strani fotografije, u levoj strani piše Zeleni venac, vidi se tačno lokacija. Snimila sam je pre 10 godina i ta fotografija nije tehnički savršena jer je bio dosta širi kadar, ja sam to malo isekla i nisam snimala profesionalnim fotoaparatom, nego sam tada imala neki mali kompaktni. To samo je jedan od dokaza da zaista skupa oprema nije presudna za kvalitetnu fotografiju, mnogo je bitnije oko fotografa i moja poruka je samo za sve početnike da zaista ne moraju da žure sa time da kupe neku skupu opremu, nego mogu da izvežbaju svoje oko pomoću telefona, nekih malih kompaktnih fotoaparata, pa kasnije da prelaze na nešto veće. A iskreno da vas pitam, jeste li očekivali prvu nagradu s obzirom na to da ste fotografisali jednu situaciju zabeleženu usput? Pa nisam, jer ja sam to fotografisala iz autobusa, kroz staklo autobusa, dok je moj autobus čekao polazak, da li sam se vraćala s posla, sad ne mogu da se setim, i to je bila jedna spontana situacija. Ja generalno uvek nosim fotoaparat sa sobom, tada mobilni telefon, sada fotoaparat i trudim se da zabeležim svaku scenu koja mi deluje zanimljiva gde god se nalazila. U Beogradu, Beograd je inspirativan sam po sebi i ne postoji ugao Beograda gde ne možete napraviti neku zanimljivu fotografiju. S obzirom na to da ste arhitekta, samo mi kratko recite, bavite se znači i fotografijom dugi niz godina. Šta čini Beograd toliko posebnim? Arhitektura ili ljudi? Mislim zajedno, i ljudi i arhitektura. Dobili smo odgovor zašto ne postoji nijedno drugo mesto kao što je Beograd na način na koji ga je videla pobednica ovog konkursa Kulturnog centra Čukarice, a nagrade će biti uručene danas tačno u 12, a ko bi ih drugi uručio nego gradonačelnik Beograda. Toliko za ovo javljanje. Ivana? Majo, hvala tvojoj sagovornici i tebi, bila je to naša Maja Spirić, a mi sada gledamo kratak pregled vesti